Gospodine Lazareviću, iznenadiću vas. Ja vas potpuno razumem i nije vam lako. Zbog čega vam nije lako, ja ću to objasniti u nekoj drugoj prilici. Vi ste čovjek koji je došao u radnički da uradi nešto, međutim, tako kako ste vi htjeli, očigledno da i. A ovo utakmica danas je na neki način još jedna opomena da više ovako ne može. Ne može ovako se sudi, ne može ovako da se igra, ne može ekipa da nema na klupi igrača koji mogu da igraju. I ovo danas 3-0 je za mene uvredljivo u jednom drugačijem smislu, da to radnički sebi ne smeo dozvoli, zato što je to radnički. Dobro, poraz jeste ubedljiv, ali po igri i po svemu to nije trebalo tako da izgleda. Pogotovo prvo poluvreme. Na početku i prvih tih ne znam u kom minutu smo dobili taj crveni karton. To je baš žuta, onako, blago rečeno, totalno nepromišljeno od našeg kapitena, da ne kažem nešto grublje. I onda, eto, onda sve mora da menjate. Morate menjati to što ste trenirali, što ste se spremali. Do tog smo imali inicijativu, imali preču Kostojanovića, napadali. Znali smo da ćemo teško da ih probijemo. Oni su tim koji igra jako čvrsto defanzivno sa pet igrača pozadi. I onda imaju te neke dobre tranzicije. Nažalost, eto, tako smo bili surovo kažnjeni, ostali sa 10 igrača i onda su nam preteli iz kontra stalno i iz prekida. Iskoristili su to što su imali, zasluženo pobedili na kraju, kad se sve sabere. Ali, kažem, mi smo do sad dali svoj maksimum, sve ono što možemo. Stiglo nas je malo, što kažu, za malo materijala i povrede svih ovih nekih igrača, bez kojih generalno mi nemamo roster, nemamo adekvatnu zamenu. I onda to tako ide kako se namesti. Ali kažem, ne trebamo da očajavamo ništa, dugo je prvenstvo, mi smo dalje na prvom mestu, nastavljamo dalje, da probamo se podignemo, da ovi momci zaslužili da budu pravi, da imaju sad podršku kad je teško, uvijek je lako biti pravi i normalan i pametan, da ti svi tapšu po ramenu kad sve ide, sad se pokazuje ko je pravi, ko nije. Sve ovo je pouka za proleće. Do proleća neke stvari moraju se promene, ali to nije vaš, to je do nekih drugih. Hvala vam lepo i morate se podignete, bez obzira na to što nemate nikoga skoro na klupi, da su 4-5 njih te temperature povređeni, čak ne vidim ni Necu Mančića danas. On ima kartone, on ima 4 kartona. Ništa važi, hvala vam puno, pozdrav.